šminkanje jeste nešto što je krenulo poslednjih godina da se ljudi prosto interesuju, da je zabavno, da je kreativno, da želimo time da se bavimo, da je to neki beg nekada i od neke realnosti u neki svet kreativnosti. Mnogi žele da se bave time, da zarade od toga. Neki ga vide samo kroz zaradu i ja to nekako ne volim da imate taj motiv ako vas zanima da se bavite ovim poslom. Znači, zarada je nešto što dođe kao posledica, ali bitno je da volite ono što radite. Znači, ako je to šminkanje, strah od konkurencije ne treba da vas plaši. Konkurencija postoji svuda u svakom poslu. Evo, na primjer, ja kad sam počinjala da se bavim ovim poslom, nije bilo toliko možda šminkera, a je bilo više kvalitetnijih ljudi koji rade ovaj posao. Što znači da ako je bilo u Novom Sadu 20-30 ljudi koji se bave ovim poslom, oni su zaista bili majstori. Zamisli da sam razmišljala, pa ovaj Novi Sad je pun dobrih šminkera, šta ću ja tu, mislim, još jedna mala devojčica da krene ovaj posao, da li ima mesta za mene? Ne. Ja sam bukvalno bila u fazonu, ok, one rade sa nekim ljudima kojima ja nisam interesantna u momentu, gde ja mogu da vidim tu sebi šansu. Ja sam svoju šansu videla u tome, ok, ja ću se prilagoditi možda svojoj generaciji, one će se prepoistovetiti sa mnom. I stvarno je bilo tako.